Gospođa Avžar, ovo je, da tako kažem, vaš deo. S obzirom da se radi o zelenilu, to je uvek asocijacija. Ja sam sa direktorom Bobanom Tolićem razgovarao o aktivnostima u globalu i došao da snimim ove stubove, s obzirom da je Mineral Šveder postao, ali uveliko se radi na zelenilu, pa ćete mi o tome malo reći. Ali ste očigledno zategli kompletnu jedinicu gradskog zelenila, koja nastavlja sa svojim radovima na pripremi terena za budući lep tragar. Znači, ovo je navoz humusa, formiranje istog, nakon toga dolazi kultiviranje, setva semena trave za senovita područja, pošto je ovde poprilično u senci, i eto, to je posao održavanja. Hoće li tu biti još nekih pratećih detalja, da tako kažem, u vašem stilu, šta od cveća, šta od zelenila? Za sada, po projektu, je samo travnata površina. U ovom centralnom delu bi perspektivno trebao da bude mali prostor za deče, za decu, za igranje. A onaj tamo deo, koji vidite, bi trebao da otvori zidine, da se, apsolutno, kad budu osvetljene, budu vidne i s ovog, i odavde, i s onog dela kad se ulazi u Pirot. S obzirom na to da ste vi u trci s vremenom, kiša će popodne, sutra, kad planirate da sejete travu? Pa, planiramo da sejemo travu ovih dana. Znači, mora kad to se malo stvore uslovi. Mora da se završi ovo što radi vodovod, da tu ne bude više nijednog majstora. I onda ćemo krenuti i to ide vrlo brzo, tako da mislim da ćemo to uspjeti za, šta ja znam, možda nekoliko dana. A ovi tamo žbunovi, to zeleno, to... To su stari žbunovi šimšira. Tako da mislim da je po projektu su oni za sada tu. Možemo malo da ih oblikujemo, da ih doteramo da budu lepši, ali vidjet ćemo. Što se tiče ovih stabala... Tih velikih krupnih stabala, da, i krošnji, po projektu takođe treba još jedan deo da bude uklonjen zbog prozračnosti, zbog, da, svetla i tako dalje. Tu su vrlo, vrlo stara, moćna stabla, kestena i lipa, i kao što vidite, ogromne guste krošnje, pa ćemo videti, sad je tako. A hoćete li još neko drveće eventualno da tu posadite, ili je to to? Ne, ovde treba da se još eventualno, bi trebalo da se ukloni još neko gusto, sumnjam da ćemo ga uklanjati, a sadnje više ne.